svi znamo da je september mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu, samo u Supreme Nexus shopu. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video, dobrodošli u moj restoran, u moju kuhinju. Ovo je pa jedan mali restorančić koji sam otvorio u ovoj sjajnoj igri gdje vi možete biti vlasnik kuhinje, ovaj sam ja. Ćemo malo da zoomiramo na mene da se vidimo, čekaj. Gde sam? Evo me, imam keceljicu, tu radim kuvam, imam svoju pomoćnicu, zove se Valerija. Imam tu malu kuhinjicu, tako svašta nešto, frižiderčić, stolove, ovo ono, malo skromno za početak. Imamo dva konobara, Charlotte i ovog Federika, oni tu rade, kidaju se. Imamo, boga mi, dosta stolova, 2, 4, 6, 8, za četvoro ljudi, boga mi, tako da ovo je restorančić naš. Dobio sam neki početni kapital od nekih 7.500 dolara, ja sam potrošio 10, u minus sam 1.500. Međutim, dobro mi ide, dobijam dobre ocjene od mušterija, jako su zadovoljni cenom, jako su zadovoljni uslugom, hrana kažu da je očajna, pošto ja ne znam da kuvam. Tako da, evo, otvaram ovaj drugi dan zvanično mog restorana. Evo, prvog dana sam bio u minusu 300 dolara, dodao sam malo na čistoću restorana, malo sam sredio, malo sam uredio i evo sad ćemo da vidimo kako će da bude drugi dan. Znači, krenule, otvorili smo u 12 i dalje nema uopšte mušterija. Ja se nadam da će neko da dođe, molim vas ljudi, dođite u moj restoran, evo ih stižu dvoje, konobar će ih ugostiti, smestit će ih u najdalji sto za dvoje. Dobro, smestili su se. Vreme prolazi, mušterije slabo, boga mi, dolaze, ja sam u velikom minusu. Ne reklamiram se nigde, reklamiraju jako skupo. Žali su mi se neki gosti da malo smrdi u WC-u, mada ja ne znam ni gde je WC, da li ga uopšte imam. Evo, stižu polako, evo, novi gosti. Vidite kako naručuju, dolazi konobar, obslužuje ih, naplaćuje ih. Malo sam povećao cene. Ovde, recimo, možete vidjeti moj meni. To jest, ovo je koje mušterije ja privlačim, ali meni, evo meni. Znači, imamo prvo... Naravno, ovdje imate recimo sva jela koja otključavate i možete i dodajete ili oduzimate, a ovo je sa leve strane moj meni jela koja ja imam, znači predjela, neka tortilja, ovo nemam pojma šta je, prženi luk i sos od sira, glavna jela grillovani odrezak, pržena ćurka sa lukom, pasta od ovog paradajza, pileće grudi sa salatom, kod je valjda onaj jastog ili tako nešto punjen lukom, odrezak i krompirići, ovo je neki tarfir, nešto sir i pasta od putera. Onda imamo tri neke salatice, imamo neke supice, imamo jela sa strane, recimo prženi krompir i ovo je neki, ovo je jacket potato, je vjerojatno, ne, mashed potato je pire krompira, jack, ne znam šta je. Desert, imamo neki kukize, pito od jabuka, banana hleb, kolačići od putera i ovo su pića, jeli, soda, kola, pivo, neki brandy i vina. Tako da, meni mi je dosta raznovrstan, radnike ste vidjeli, to je tu sa desne strane, mogu da dodajem nameštaje još i da sređujem, međutim to me jako puno košta, evo ih mušterije, naplatio im je konobar, ja se nadam da ću danas uspjeti, makar da se spustimo, pa da kažem u plus za 500 dolara, da ostanemo na minus 1000. Znači, ovdje regulišete brzinu koje vam vreme protiče. Ajde, ja ću, pošto ne želim da snimim ovaj video 100 godina, malo ću ubrzati da imamo koliko mušterije dolaze, koliko odlaze. Neko je ostavio ocenu mog restorana, da im šta kažu. Lepo izgleda, jedina mi je žalba što je hrana užasna. Znači, dao nam je 0 zvezdica na hranu, a na sve ostalo nam je dao mnogo zvezdica. Tako da, hrana je jako užasna, ali šta da radim kad mi kuhinja, to jest kuvari, bukvalno tek rade, ovo im je prvi posao. Tako da oni ne umeju baš najbolje da ovaj... Ne umeju najbolje da prave tu hranu. Ja mogu njih kao malo da ovaj levelujem i da im dajem da budu bolji. Ako provalim kako, ovo je moj restoran, zove se kod Nexusa. Samo da provalim kako mogu da možda učinim nekako boljim radnike. Ali teško, uglavnom. Malo zarađujemo pa malo gubimo, jako malo mušterija, mislim da će biti više. Imamo 30 pozitivnih ocena, to je kao popularnost neka restorana. Međutim, vidiš, slabo, jako polo je popunjeno, jako puno gubim pare, ali evo, novi review, ponovo su nam dali na nula. Njemu se svidjelo, ali hrana isto, znači hrana nam je užasna, užasna, očajna je hrana. I evo, ja sam mu, pa ne mogu da mu dam da sprema svu hranu malo bolje, pa ću mu dati nešto određeno. Ajde, recimo, ove kukize. Kao će malo bolje da sprema kukize.
Nju ćemo daviti malo bolje, glavna jela da sprema. Konobar ne je ništa naučio novo, kao ni ovi ostali, tako da se vraćamo nazad. Da vidimo da li možemo pasti ispod 1500 duga. Evo, pali smo malo, stižu nove mušterije, ok, fino je, već je 5 popodne. Ali da li ćemo zaraditi 400 dolara, jako teško jer su nam cene jako male. Možda ćemo i posle ovog dana još malo povećati cene u restoranu jer malo nam mušterija dolazi, svi ostaju jako dobre ocene, ovo je to za četvoro. Konobari su mi dosta brzi, dobri, nova ocena restorana. Ćemo da vidimo šta su napisali. Dali su nam jednu zvezdicu za hranu, tako da je to mali napredak, ali i dalje se jako žale da je hrana baš užasna. I dalje smo jako puno u minusu, kuvari nam rade full time. Ovde mi te energiju koliko se umaraju i to, ja iskreno imam 3 konobara, mada bi trebalo raditi sa jednim ili sa 2, jer onda ne bi gubio toliko para na plate i to, ali ja znam da ću biti veliki, jaki, popularan restoran i želim odmah da imam 3 konobara, znači da mi gosti ne čekaju, zbog toga za servis i za usluge ostavlju jako dobre ocene, a za hranu đubre, znači ja hranu ne mogu da poboljšam, kuvari su loši pa su loši, ja sam kuvar i ova je kuvarka, nema niko pojma. Ali zato, ako imaš 3 konobara, znači da gosti ne čekaju, odmah ih usluže, odmah im stave za sto, odmah im naplate i zbog toga ostavljaju sve ove druge brutalne ocene, a samo za hranu ostavljaju krš ocene. Tako da evo već je 10 sati uveče, boga mi sad je neka gužva navalila, vidi, molim te, oho, izgleda ćemo sad zaraditi fino para, vidi, cijela ova leva strana stolova je puna. Evo, malo smo krenuli da zarađujemo, stiže još čak gostiju, vidi što se skupljaju. Op, dobili smo neki achievement. Otvorili ste prvi restoran u distriktu, nije baš najpopularniji, ali dobro, čestitamo. Dobro, malo smo zaradili, šta je ovo? Minor event, aha, ovde je nešto se desilo, otišli su, ovo moram da smanjim brzinu, nisam uspio da odreagujem. Nešto se desilo, hoće nam ostaviti sad lošu ocenu. Mnogo bolje mesto nego što sam očekivao, platio sam mnogo manje nego što sam očekivao, znači uglavnom nas hvale. Ovako kad je puno, opa, ovde ima nešto se dešava, stani. I can't believe a place like this serves terrible food. The quality is really low. Take the blame, blame your staff. Ajde, ja ću prihvatiti krivicu. Oni kao pljuju hranu, nije im se svidala. Šta da vam radim, prijatelji? Sad ima jako puno gosti, pa se konobari malo umorili. Kao i ovi u kuhinji. A šta da im radim, ne mogu im ništa. Taka nam je hrana, pa je taka, brati. Tek smo otvorili restoran. Šta je ovo? Unspent ingredient points. Možemo kao neki sastojak da levelujemo, da mu damo bolju ocenu, ali bukvalno, možda krompiru, ali krompiru trebaju, aha, možemo da napucamo krompir oko full, da nam bude ekstra, ovaj sve sem hrane, tako da ovaj ostavio malo bolju ocenu, evo ga, znači dobio sam popularnost 4, malo im je skočio moral mojim radnicima, da vidimo, mi smo pali na minus 9, ne, pili smo na minus 1000, ne, šta je, ovo minus 2600, au, ja padam, propadam ljudi, propadam žestoko. Ajde, ništa, primit ćemo neke mušterije pa ćemo vidjeti šta se dešava, ali žestoko propadam. Da vidimo da li su mi se... Će malo mušterije bolje mi dolaze, znači ja kupim 1000 dolara dnevno, samo što imam restoran, na plate i sve, a bukvalno mušterije mi slabo dolaze. Evo, danas je neka gužva, o, danas izgleda možda nešto zaradim. Za sad je dobro, vidim da stižu samo gosti, to je odlično, to je super. Znam sad ću imati gde sve da ih smestim. Stižu mušterije, više ove slabo odlaze, uhuhu, odlično, skoro sam pun, mislim da ću danas dosta zaradim. Evo ga, dobro, još 3 stola su vama puna. Imam sreća, dosta stolova, mogu da ih primim, ostavio je neko review. Počeli su malo da nam popravljaju ocene hrane, to mi se sviđa. Stižu nove mušterije, evo ga, opa, upadaju, mislim da ćemo danas malo bolje da prođemo. U početku je jako teško dok se ljudi ne naviknu, evo još jedan review, 2 reviewa. Opa, popravljaju se ocene hrane, vidiš te ostavila lep review, napisala, nastavite, good work. Dobro, hvala vam lepo na vašoj oceni. I ovo je u suštini igra, znači samo što imate kasnije i da nameštate, znači ako kupujete novo oruđe u kuhinji, miksere, stvari, ovo više ovo će mi trebati, mašina za kafu i onda ću moći da pravim i kafu. Ovo je recimo mikrotalas, mislim da sam nju već stavio, ovo su stolovi, tepisi, malo dodekorišemo, kao i ovo neke sličice. Ovo su recepti, pa možemo recimo da miksujemo sastojke. Bolje da ne primim ja recepte. Požurit ćemo ga, znači da vidimo da se završi dan i vidim koliko ću biti u minusu. Nova ocena. Zapanjen sam. Ponovo mi ostavljaju ocene da su mi cene jako niske. Tako da ćemo još jedno malo povećati cene. Međutim, ovaj put, boga mi, će jela biti poprilično skupa.
više oko 4-5 dolara jelo, mada to i nije tako strašno, ajde za restoran, realno. Evo ovako, još ćemo povećati cene svega za 1 dolar. Uvijek tako radimo, ono pomalo, pa vidimo ako se baš nešto puno žale. Onda, pića, evo, 3 dolara, to je 350 dinara piće u elitnom restoranu kao što je moj, gde je bukvalno sve prazno. Evo, ja mislim da će sad biti okej. Samo da nam stignu sad malo mušterije, neke novije, pa da im malo više naplatimo, mada sad će večer, ljudi će krenuti dolaziti na večeru, evo vidiš ih, opa, samo stižu. Ako naplatimo sad malo više, valjda se neće puno žaliti. Dobro je za cenu i dalje dobijemo dobre ocene. Realno, jako su ostavili brutalne ocene na početku za cenu i onda kasnije kad i opelješim, i ako se budu žalili, ocena će biti i dalje visoka, to mi je ono taktika. Ove prve, nemoj opelješi i onda posle opelješ druge. Samo se nadam da će za večeru sada bane puno ljudi, oko 8, ja kontam da će da navale. Evo sad je pola 8, stiže njih četvoro. Raste mi popularnost. Rešio sam malo još tu neke stvari. Mada ja mislim da i dalje tonemo i propadamo. Mušterije stižu, ali nikako ne naplaćujem to. Još malo ćemo da zatvorimo. Sad ako ne bude veliki nalet mušterija, ja mislim da smo ga propali, da ćemo padnemo žestoko u bankrot. Što znači da ne treba startovati sa 300 stolova i sa 3 konobara, nego možda da ti neke ocene budu malo lošije, ali da ne ideš ovoliko u minus, jer jako teško naplaćujemo ovo od mušterija, vidiš? Mada evo sad su kao nešto malo navalili. Mada i dalje smo poluprazni više, uvijek je restoran polupun, nikad nije. Ohoho, evo sad su malo navalili. Da li ćemo moći neko da izbijemo bolje? Čekaj, čekaj, pauzica. E, dobio sam veći rank, popularnost mi je skočila, nisam više poslednji restoran na svetu ovom, nego, a ovi se nešto žale. E, užasna je hrana. Ništa, ja sam kriv. E, našao sam malo kose, napravit ćemo drugo jelo, šta da radimo, evo izvinite. Znači moramo da mu napravimo drugo jelo, valjda će biti zadovoljan. E, pao mi je ranking, izgleda su ovi bili se žalili nešto. Pa mi je onda ponovo skočio ranking. E, nešto se žale nešto. Uuu, imam 6 reviewova još ostavljeno. Hrana užasna, mada se niko ne želi za cenu, to je najbitnije. Mada me ono hvale, sem što je hrana užasna, ono učit će valjda kuvari da kuvaju, tako da. Nevjerujem da ću se izvući, mislim da ću propasti, da će moj posao baš da propadne, ali bar su gosti bili svi zadovoljni i nisu čekali i eto. Šta da vam kažem drugo, sad će se završi dan, svi će da napuste, bit ćemo u minusu, evo, 1000 dolara smo u minusu, pali smo na 3500, ali mi je popularno skočilo za 24. Mogu samo da se nadam da će sljedećeg dana gosti krenuti da navale, da će da dolaze u neverovatnom broju i da ću možda nekako uspjeti da se izvučim, da budem pozitivi, nekako, ikako ako je moguće. Tako da ljudi, link za sjajnu ovu igru se nalazi dole, igra je na Steamu, lajkujte i subscribe na kanal, vidimo se uskoro, posjetite ovu sjajnu igru i budite dobri. Ćao! Mrdi to dupe, idi kupi zmaja, oboj ga lepo i bit će ti do jako lepo! Supreme Nexus zmaj, neverovatna nova igračka za tonu zabave.